gubljenje Max. Ajde ljubi. Ajde ti iza, a ti odavde. Ne, hvata mi za konec. Ti drži mikrofon. Ajde. Ja se ne... I gde ste vraćao, kakva je voda danas? Dobro došli u novi video, danas sam tu s mojim bratom. Jankom Lov. Došli smo da snimamo u Knezu drugu epizodu Kiso Slepa, prvu sam uradio s Kimijem. Uglavnom sam ja dobio šamare, a sada s Jankom se nadam da će Janko slep. Samo ja. Svi slep. Eli možda kažeš nešto pre nego što krenemo? Nemam ništa. Ništa, okej, okay, okej, okay, ono njegovo, smorio se, ustalo se, krećemo odma. Da li ima nekih lepih devojaka? Aj, Janko, okreni se, pogledaj, evo ti mikrofon, idi starti ove dvije izvršno dolazi. Ne šeri. Može? Ja ću se pogubiti, ne znam da pričam. Dobar dan, danas smo tu sa... Anđelom. Anastasijom. Znači, danas radimo Kiss or Slap. Znači, tu smo ja i moj brat Jankeza. Morate da birate između nas dvojice koga bi poljubila i koga bi ošamarila. Ajde. Ti prva. Ajde, ti prva. Ajde, ja ću poljubiti Janka. A ti ćeš da dobiješ šamarčić. Au. Ustaj. Dobro, ajde. Ajmo zatvor. Idemo. Ajde, samo pali. dobro, idemo dalje. Okay, ajde ti, hoćeš? Daj mi gubljenje mak sad. Ajde, snimaj. Ajde samo. Stav tu je burac, imate reći. Znam, ona 100 godina ima, čuti. Izvini, nemoj, molim te. Please, Kate. Beži odavde. Drži. Uzdrav se, ajde. Čekaj, ja ću. Ja znam kako se to radi. Ćao. Mi smo YouTubers, yes, YouTuberi. Radimo izazov Kiss or Slap. Znači, između nas dvojice moraš da biraš, dođi. Moraš da biraš koga ćeš da poljubiš u obraz, koga ćeš da ošamariš. Ne želim, ne. Izvini, jesmo toliko ružni, čekaj. To me stvarno ne zanima. Ne. Okej. Okay. Ne razume srpski, aj pali. Ne razume srpski, verovatno. Dobro. Iskejtovala nas je. Dobar dan, danas smo tu sa... Anđela. Slušaj, Anđela, znači tu sam s mojim drugim, znaš ko je ovo? Znam, Janko. Znači, opa, zaljubila se već. Znači, radimo izazov Kiss or Slap. Ajde, snimaj lepo, kamerman, snimaj, molim ti. Znači, radimo Kiss or Slap. Jednog od nas dvojice moraš da poljubiš, jednog da ošamariš. Ali usko. Dobro, na blici, jel tako? A da, na blici. Dobro. A jednom šamari. Če, jesi punoletna prvo? Nisam. Okej, okay, onda će Janko da bude na blici. Dobro. Može? Ajde, jel smiješ? Pa smijem. Može? Može, ajde. Samar mene? Da. Ajde. Jače malo. Sigurno. Da. A ne prijako sam se uz. Ajde, nokaut. Au, brate. Drugo, moraš mi na nezgodno. Ajde. 3, 4. A pa pomeri. Da... Pa ne, nećeš udariti mikrofon. 3. Drži ti mikrofon. Drži glavu, brate. Da se snima, ajde. 3, 4, 7. Ola, brate. Šta je ovo? Rekao si malo jače. Ne gubi se, please. Dobro sam. Okej, okay, sad njegov da poljubiš. Gubljenje Max. Ajde, ljubi. Oho, moj lebrica, rešao ribe po... Odrećeš da uzmeš Instagram? Ne, hvala, beži. Što? Usro si se, sine. Znam. Dobar si. Napredo je, dobro. Okej, okay, idemo dalje. Dobar dan, kako ste? Sa vi, hej. Znači, čao. Kako si? Plavuša? Ana? Ova plavuša je, si vidio kako hoda? Nije se okrenula ni na sekund. Ove dve može? Maloletne su. A nema starijih riba, šta je ovo tebra? Sve će Janka onda da poljubim. Ćao. Ovo su ljudi sa kojima sam snimio prvi video, kad sam imao 50.000 samo. Prvi? A taj video nisam ni izbacio na kraju. Da, vidjeli ste. Znači, to su bili moji početci, oni su bili tu uz mene. Možete ih zapratiti na Instagramu, imaju jako dobru stranicu na... Nikola Kljajić. Ne, ona vaša, kako se zove? Alter ego. Znači, danas radimo Kiss or Slap. I tvoja djevojka mora da bira koga će da poljubi, koga da ošamari. Šta misliš, šta će bude? Obojicu slep. Tebe će da ošamari, njega će samo meni da poljubi. Ajde, može i tako. Može, ajde da vidim. Ali malo jači šamari pa naš. Malo jači. Oj! Što njega tako slabo udarila? Moralo. Takva lepota. Dobro, idemo dalje. Zapratite ih na Instagramu. Vidimo se. Ćao. Hvala. Gle, koliko ljudi. Gledaj li binariju. A niko ne zna ko sam ja. Imam ju kopse, braće. Jebi ga, moramo. Znači, radimo Kiss or Slap sa mnom i sa Jankom. Između nas dvojice morate da birate koga ćete da poljubite, a koga da ošamarite. Ja... Nekog da poljubiš na blic. Na blic? Ja. Dečka, važi, daj Instagram njegov da vidim ovdje. Da ga ubijem, ajde. Ne, a mogu obojicu da vas ošamarim? Ajde ošamari onda. Ajde. Jače. Neću, jače. Baci se. Ja, znam, čuti već. Vidimo se, čao. Koliko se gube. Da se baciš kao da se pogubiš, ne? Kako ti se sviđaju devojke u BG-u za sad? Nije loš. Ćao, samo da snimimo video, može?
To je nikad, aj. A kako ti se sviđaju, gde si brate? Kako ti se sviđaju ribe u BG-u? Nije baš ovako nešto kao. Jel rešavaš nešto po BG-u? Slabo, alaj. Evo vidite koliko devojaka ide iza nas, sve zbog Janka. 2020, aj. Ugle ove, može u roze. Ajde. Ćao, dobar dan. Mi smo YouTubers, jest? Gle ga kameraman moj retard da ide. Okej. Okay. Znači radimo Kiss or Slap izazov u gradu. Tu je moj drugar YouTuber, on je Janko. I morate od nas dvojice da birate koga ćete da poljubite, a koga da ošamarite. Znači imaš bukvalno besplatnu priliku da ošamariš dva lika, dva debila koji idu kroz knez. Dobro, ti? Ja mogu samo da zagrlim, evo tebe. Da zagrliš, ajde, hvala ti. Volim te puno. Hvala ti, čao. Nažalost nisu toliko zainteresovane devojke. Ja mislim da Janko odbija devojke. A, znam. Znači, za install. Ovo, nije loša, da. Zagrlila me Alono, boli me cura. Ja imam devojku, nego nisam to rekao nikom još. Šta mišlo o mojoj devojci? Neka gaborka ili lepotica? Gaborka čista. Pička jedna, dobro, idemo dalje. Dobar dan, danas smo tu sa Milicom. Milicom, da. Jel' tako, da. Znači, radimo Kiss or Slap. Moraš da poljubiš nekog od nas dvojce i jednog da ošamariš. Kratak kis, samo onako, to je to. Može? Znači biraj. Mene ćeš da poljubiš, da znam da me voli. Ja, ajde, šajn se. Ti drži mikrofon. Ajde. Ja se ne vidim, propalicu. Ajde, njega šamar sad, jako šamar? Ne, jako polako. Jako. Dobro. Pa dobro, nije loš. Ekstra. Hvala ti puno, Milice, vidimo se. Hello, today we are here with? Zina and? Marijem. Okej. Ajde, hoćeš ti da pričaš s njima, ti znaš engleski. Ja ne znam srpski kamo engleski da pričaš. No, so today we are doing the challenge Kiss or Slap. And between two of us, you have to choose which one will you slap or which one will you kiss. On the cheek, right here. Kaže kiss usta, znači. Hoćeš ti? Pa da, ne znam. Kiss in the mouth. Ne znam, ajde. Okej, which one would you choose? Okay. You slap? Yes. You? Yes. Slap him as well later. Harder. Then him hard. Hit like this. Oh. Hajde. Okay. Thank you. Okay, sad svi nas prate. Nije lako snimiti video kad ne znam slajankez. Tebra, mnogo je teško kad nas ovako ljudi prati. Ovo je nerealno, vrati. Ovo je levo. Ajde. Neću jamo, neću. Ajde, pa ti moraš malo, vrati. Ja uvijek to radim svaki dan. To mi je klip svaki dan. Dobar dan. Danas smo tu sa... Minjom. Viktorijom. Marijano. Okej, okay, znači slušajte, radimo, tu je moj drugar YouTuber. Da, i. Janko i. Danas radimo Kiss or Slap izazov. Kiss or Slap. Nekog od nas dvojice moraš da poljubiš, nekog da ošamariš. Dobro. Okej, okay, biraj. Ajde njega, ali jako. Ojo. Dobar dan, danas smo tu sa... Anđelom. Znači, slušaj Anđela, čao. Radimo izazov Kiss or Slap. Znaš ko je ovo? Znam, južnjak moj. Okej, okay. Znači vezi kako ti više od mene, dobit ću šamar. Nekog od nas dvojice moraš da poljubiš, nekog da ošamariš. Biraj. Mogu samo da vas ljubnem u obraz. U obraz, ajde. Ajde, evo Janke ću obraz. A mogu i tebe da poljubim? Ne, jednog ošamariš, jednog poljubiš. Mogu te ošamarim najče što mogu. Ne, najče što možeš. Dobro, nije loš. Okej, okay. Hvala ti, vidimo se. Veliki pozdrav za mamu i tatu od Ćofija iz Najboljih ortaka, hoćete da pozdravite nekog? Pozdravljam u delfinariju celu. Opa! Završio sam školu, jeste ponosni na mene? Jesmo! Reši školu! Reši! Dobro, ništa, svi subscribe na Najbolje ortake, Lazić je nedavno izbacio cover biser iz blata, jeste čuli? Odlično je, bolje od originala. Pokido je. Dobar dan, danas smo tu sa? Anđelom. Marijom. Okej, okay, znači slušajte, radimo Kiss or Slap izazov, između mene i Janka morate da birate koga ćete... Dođi. Al ne, ode. Pre vremena te udarila, nikad kraći klip. Ćao, zdravo. Radimo video Kiss or Slap. Između nas dvojice moraš da biraš koga ćeš da poljubiš. Ne moram, možda da razmišljam mnogo. Ajde. To je to, ekstra. Hvala vam, vidimo se. I to bi bilo to za ovaj video, dame i gospodo. Max. Hvala puno što ste gledali ovaj video do kraja. Nemojte zaboraviti da bacite like, da subscribe-ujete na moj i na Jankov kanal, link će biti dole u opisu, ali možda kažeš nešto? Nemam ništa, to je to. Ništa, lik čutao cijel klip, ali dobro, dobio je par šamara, jedna riba ga poljubila. Dobro. Jesi uzao Insta? Ne, hvala. Važi. Tako da, obavezno bacite like, bacite subscribe, mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada, pozdrav. God, oh my God, if I die, I'm a legend when they lay me down to rest.
best. I know I was always repping. Oh my God, my whole life, my words been my greatest weapon. I know I've been the coast's greatest blessing.